Nisam ni ja. Nisam moraš. Ajde. Ja ti ajde. Nisam moraš. Staviš jednu bolonu. Kažem, ja ti staviš nisam moraš. Ja sam videla na što si ti spremna. Ja pa ti nisi videla na što sam ja spremna. Ajde, vidjet ću. Ajde, ja želim da vidim. Mene želim nećeš tako zajebavati. Želim da vidim. Ja ti urošu te kako nisam. Okay, ja niti ovi ljudi za kojima se ti življavaš. Ajde, mene udari. Ajde, mene udari. Samo da vidim. Ajde, samo da vidim. Ajde, vidjet ćeš. Ja ništa ne radim. To me jeste pojenta. Radiš, ga radiš. Radi, vidim. Dovoljno ja vidim. Možda ti ne vidiš, ali ja vidim. Ne, da što vidi drugi ljudi. Ti nisi normalna, razumeš? Okej, okay, možda ako nisi normalna, povedu, ali se kako znači, se vidi. Znači svaka osoba koja je okej okay sa matorom, hoće da se snuva s matorom. Pa šta, ja nisam napala ženu, nisam napala te doru, ja vidim što ti radiš. Ne, ti si napala mene, ti si napala z mene, zbog toga što nisi normalna, razumeš? Ma mrš bre, zbog toga što nisi normalna, neću da sedim. Mrš bre, neću da sedim, evo neću, evo neću, evo neću. Ne dozvoljavam ni tebi, ni bilo kojoj drugoj osobi da me poveze sa ženskom osobom. Ne zanima. Ne, ti si me povezala. Ti si me povezala. Ti si me povezala. Ako sam ja luda, šta su ovi ljudi koji vidi iste? Ti si me povezala. O tebe je krenula priča. Ti nisi normalna, to ti već pokazala. Umjesto da se boriš, da pokažeš istinu i da pokažeš da ti je krivo zbog toga što si uradila, ti napadaš druge ljude koji su okej sa matorom, jel? Ti si bolesna, devojka. Ti trebaš da se lečiš. Ti trebaš da ideš da se lečiš. Ti razmišljaš o sebi. Da ideš da se lečiš. Ti trebaš da se lečiš. Šta te boli kurac? I tekako trebaš da se lečiš. Pa boli me, jer mene usimaš usta. Ne smiješ na šta, sad smiješ na mene, jel? Mene usimaš usta. Za razliku od tebe, barem nije krenuo fizički na mene. Do sada. Pa ti si digla ruku. Da nisam izbaka udarila. Udarila bi me i tekako. I tekako. I tekako. Ajde da vidim da me udariš. Ja sigurno neću. Pa nemoj. Nećeš tu sedeti pa ako mene udariš. Ne. Ja neću ti utrati na to, sigurno. Uplašila sam se. Ja sigurno neću ti utrati na to, evo ja ti kažem. Da li si tu uplašila ili nisi, to je tvoj problem. Mene ne zanima. Mene ne zanima to. Ni mene. Mene ne zanima. Ni mene. Tako, čuti. Nastavljamo da...